Planeta Zemlja je naš dom, predstavlja idealno mesto za sva živa i neživa bića. Idealna je ako imamo čist vazduh, čiste reke, šume i zemljište. Ovo je bila tema kojoj su se posvetili učenici osnovne škole Sremski front u Šidu na dan planete Zemlje. Danas je rođendan naše planete, mi smo to obeležili, ali ceo dan je jedan čas, nego danas je tematski dan. Na svim predmetima smo radili dan planete Zemlje. Imali smo danas gosta, pošto planeta, jel njima je to malo apstraktno prvacima, mamu Kačinu koja je profesor geografije, pa smo iskoristili da nam ona priča malo i pripremila je prezentaciju i posle evaluaciju teme o planetama, o ostalim zemaljskim telima. Da, imali smo radionicu, svaka grupa od dece je dobila zadatak da nam pošalje porukice svetu, kako čuvati vodu, kako čuvati zemljište, odnosno živu neživu prirodu. Ponovili smo o tome kako su živa i neživa priroda uzajamno povezane, da ne mogu jedna bez druge, ali su tako da ne mogu bez nas, da smo mi ti koji čuvamo prirodu. Preko prezentacije malo smo približili šta je opšte pojam planete, zvezda i svih nebeskih tela. U razgovoru sa njima, dosta oni toga već znaju, malo smo ispričali da naprave razliku između planeta i zašto su nam planete bitne, zašto zvezde, i na kraju smo uradili jedan pano na kom su oni izneli sve što su naučili na današnjem času, času zvezde, sazvežđa, planete, ko je prvi čovjek koji je posjetio uopšte svemir. Spomenuli smo psa Lajku, tako da je bio onako zanimljiv i produktivan čas. Najpre je održan edukativni čas o planeti Zemlji, ali i o ostalim planetama sunčevog sistema. Zatim su raspoređeni u grupe pravili plakate sa prigodnim porukama. Moramo čuvati biljke, ne smemo da bacamo smeće. A zašto? Zato što onda ugrožavamo zemlju. Mi smo danas na našem plakatu smo učili kako da sačuvamo životinje. Kako se čuvaju životinje i zašto je važno da ih sačuvamo? Životinje moramo da sačuvamo tako što im ne zagađujemo prirodu, ne sečemo im drveće, zato što veverice i sove i neke životinje žive u njima. Da ne zagađujemo okolinu, da čuvam drveće i vodu, da ne palim smeće, i to je to. Kako čuvamo vodu da nam voda ostane čista? Tako da ne bi bacali plastiku i drugo ostalo smeće, kesu i tako to. Učili smo kako sačuvati vodu, prirodu, životinje i zemlju. Dobro, a kako se čuva voda? Voda se čuva tako što ne bacamo smeće u nju, ne zagađujemo je. Mi smo bili zemljište i naučila sam jako puno stvari. Koje si ti to naučila stvari? Šta je važno da sačuvamo planetu Zemlju? Da ne bacamo otpad, da čuvamo da malo manje vozimo auto, a više bicikli. Zašto? Zašto dim iz auta izađe i onda gadi planetu Zemlju. Mališani su naučili zašto je važna čista životna okolina, ali ovu lekciju trebalo bi da primenjuju sve generacije, sva ljudska populacija, jer što činimo za planetu zapravo činimo sami za sebe i naša buduća pokoljenja.